U karantinu u Pirotu, pritvorskoj jedinici zatvora, do sada je privedeno i smešteno 15 osoba iz nekoliko gradova Srbije koje su prekršile mere izolacije. Devetoro od njih imalo je simptome respiratornih infekcija. Kad su i došli, odvojili su ih u sobe za izolaciju, brinuli o njima, oni su imali lakšu kliničku sliku. Ukupno od 14 pritvorenika, naknadno je primljen još jedan, 15, znači devetoro je bilo sa simptomima lakše akutne respiratorne infekcije, kašljem, temperaturom. Obustavljen je dalji smeštaj uhapšenih u ovom karantinu. U izolaciji su i zaposleni u zatvoru. Tu smo održali sastanak kriznog štaba za vanredne situacije i sa predstavnicima kazneno-popravnog doma u nedelju i uspeli da zadržimo dalje prijem, znači obustavljanje prijema, odnosno hapšenje takvih lica, a da čuvari budu zajedno sa njima u posebnim sobama izolovani i da prate svoje zdravstveno stanje, da ne idu svojim kućama. Praktično je to sad jedan izolovani sistem, karantin, a članovi porodica, ako su i 2-3 dana išli kući na spavanju, što je to bilo u toku vikenda zbog smene, da prate svoje zdravstveno stanje i da se jave. Ono što je možda bitno reći u toj nekoj preliminarnoj fazi i iščekivanju konačnog rezultata, da će možda biti sumnja na epidemiju respiratornu, možda ne uzrokovanu koronavirusom, što će biti ovako olakšavajući jedan podatak, ali nećemo se striktno i decidirano izjašnjavati dok se ne uradi ponovni test, a to se očekuje za 2-3 dana. Znači, sumnja je očigledna na respiratornu epidemiju i dobro je, sve su pohvale od strane Batuta za kompletan krizni štab ovde, odnosno štab za vanredne situacije, na čelu sa, naravno, gradonačelnikom i zdravstvenim ustanovama koje to pomno prate, da smo na vreme odreagovali i da smo stvari stavili pod visoku kontrolu. Konstantno se prati i situacija u Centru za smeštaj migranata na 4. kilometru. Njihovo zdravstveno stanje prati ekipa Pirotskog doma zdravlja. U centru su trenutno 193 migranta, a novo pridošli su u posebnoj baraci u izolaciji. Na njima je komisarijatu i ljudima koji brinu o njima da vode računa da se ne mešaju toliko međusobno sa ovima koji su novo pridošli. Ovi koji su unutar centra, mislim da kontroliše policija još uvek, da vojska, da nema izlaska i ulaska, jer smo mi od prvog dana dali predlog mera da se zabrani ulazak i izlazak. S obzirom da je ulazak mora još uvek do punih, oni su već puni kapaciteta da o zdravstvenom stanju brine medicinska ekipa Doma zdravlja Pirot i da kod pojave svake sumnje nas obaveštavaju. Jedan migrant je testiran pre nekoliko nedelja i rezultat je negativan, kaže dr. Kazec. Dodaje, izolovan sistem je preventivno i dom za smeštaj starijih u Dimitrovgradu, iz kojeg niko ne može izaći, a mogu ući samo zaposleni u ovoj ustanovi.